Ime i prezime? Saša Kolar. Vi ste poznavali mog Sašu? Jesam. Onda hoću sve da čujem. Dolazi je s nekom. Djevojko. Po govoru mi onako, pari da je iz Beograda. Rekao si mi da je ne znaš, a ti si uvodio njen slučaj. Jedi govna, bre, nemam veze s tim. Kuda on odlazio tim gliserom? On bi vaša nabiša u onu njegovu kuću. Šta serete, bre, vi po Srbiji, bre? Dejane, molim te, Dejane. Imate mjesec dana da mi vratite novac. Inače imat ćete ozbiljni sranje sa mnom. Jedini izlaz. Večeras. U 20. Na Prvom.